Kulturno-umetničko društvo Kosovka Devojka iz Babinog mosta, opština Obilić. Osnovano je kulturno-umetničko društvo 1992. godine. Radi u dosta teškim uslovima i borimo se sa svima onima što, da kažem, u današnje vreme nije moguće. Ali nastavit ćemo i dalje sa radom i nadam se da će naše društvo i dalje postati. Čujete ovako, deco, jeste vi svi sa Kosova i Metohije? Da! Prvo želim da se zahvalim što ste došli i da vam poželim sreću sutra kada se budete preksutra, kada se budete vratili. Ja sam odveo jednu pesmu koju ste verovatno čuli, a ona se zove Šta je srpsko, to se srpski zove. Jeste čuli to pesmu? Jesu. Ako niste, sad ćete da čujete pa pevamo zajedno, ali može? Može. Može.
Saše, Gračanicu Milutin sazidao, a Dečanu Dečić kumovao. U Juniku junak su dobili, na Paštriku Paštrovići bili. Njemu ćemo jednu maketu za njegov stodnog vežba. Hvala lepo, brate moj. Hvala vam, hvala vam puno u ime svih Srba. Hvala lepo. I ovde, a i koji su dobro.